Pa dobro, Luka, i ti si NN. Somara. Što se praviš lud? Bum, reši! Što se praviš lud, brate? Jeli? Ajde, kaži. Nije nego da čujem tvoj komentar. Moj komentar je da Nisam. sam presretna što se ovo desilo, da mi se skinu s dnevnog reda sa teme mene i mog deteta i sa mog NN-a. Tako da meni je ovo jako odlično i jako zanimljivo, iskreno da ti kažem. Baš sam srećna zbog ovog dešavanja i ove situacije, moram ti priznati. Ti? Pa evo, šta da ti kažem, ja sam prezadovoljan kad sam čuo, čak sam dobio 50 poruka, ne 50, nego malo više poruka, ljudi me naravno, ovi moji šprdaju i tako, znaš, pišu, jel to tvoje dijete, pošto sad bio sa Stefani, pa zove Maša, pa hoće emisiju, pa bio emisiju. Radmila legenda. Šta je ovo, ljudi, ubi me. Tako je, samo jako protiv Luke Majčice, volim vas. Volim vas. Što jače protiv Majčice. Protiv velikog tiktokera, šalim se, ne smijem mi skine pobjede, brate. Ali nema veze, ajde. Luka, opet mi se neće otvoriti speed, brate, s tobom kad igram, mi je agonija baš. Da, sad ćeš ti vidi ko je veliki tiktok. Tu mi je direktorica. Tako da, Majčice, šta ti kažeš na situaciju koja se dešava? Pa šta imam da kaže, ništa, sasrećo njoj i Munji. Hvala. Tako da, šta ću reći, moja comi, šta da kaže? Isto, ali... znam da to neće biti od toga. Munja je nekako uvjeren, znaš, on je uvjeren kod da će on tu sve vratiti na mjesto. Pa nema što onda vrati, on se Luka njega niko ništa nije ni pitao, nije uopšte situacija kao za Terzu. A isto nije u redu od Stefani da mu nije javila, znaš, da mu nije rekla da je trudna. Pa naravno, Terza je, brate, ostavio meni dete, Munja nije ni imao izbora, okej, ne bi oni bili zajedno i to, ali malo mi je, mislim da sazna tako, baš mi je onako... Ali, da, pa to sam baš jučer rekao u emisiji, ona je govori, baš mi krivo što mu nije rekla na vrijeme, znaš. Mogla mu je reći, trudna sam i da se zna. Pa da, ne bi oni bili zajedno, niti bilo što drugo, ali opet... Pa ti će to biti, nema šta, Munja je potom... Ma, iskreno mislim da je imao pravo da zna, ali dobro, brate, mislim, njihov život njihova stvar. Čovjek se gasirao previše. Samo ne znam, iskreno... Pa dobro, ali opet meni Munja ovdje ništa nije kriv, ne kažem ja da on bi bio kao super otac ili bilo što drugo, ali nije mu ni data prilika. Ja sam dala priliku, brate, idiotu, pa je, brate, pokazao koji šta je, Munji nije ni, brate, dozvoljeno. I malo mi je degutantno da se matoroj cepa majica, iskreno, zato što to je Munjino dete, mislim, kako tako, ono. To mi je generikno. Ali ajde, mislim, iskreno drago mi je što se ovo dešava, jer znam da će se priča o tome još ako bude matora ušla, iskreno nek su živi i zdravi, meni je baš drago, tako da, ali ne može neko... Znaš šta je stvar, to što ti sad kažeš za matoru, vidiš, kada slavi cepa majicu, mislim, to kada je izjavila da dijete liči na nju. I to isto, to mi je baš bez veze, opet, mislim, brate, Stefan i Munja su pravili bebu, razumeš, mislim, zajedno, ja se sećam tog perioda u Odabranima kad smo bili, kraj aprila je bio, bili smo u Odabranima, ja, Aleksa, matora je bila u Odabranima, Terza, Maja, Stanis, jesi ti bio u Odabranima? Kad su igrali onu igricu? Jesam, bio sam, naravno. Jesi bio s nama? Ja, bio i Stanislav, bila i Maja. Jesam, bio sam. Kad smo igrali, jeste bre, kad smo igrali s balonima, jebote. Kad smo bili kao u redu, jel ti sećaš? Ja, kad smo se držali ovako, pa idemo. Jesi ti bio s nama u grupi? Jesam, daš sam nego bio, pa bio sam tada ja tu. Pa eto, jesam, ženo draga, njihov krevet bio. Ja. Pa tad je to bilo, čoveče, se sećaš? Da. Da bre, da. Ljudi, amo je sad, znači ljudi, ajde tapkamo, samo svi idemo zajedno da damo otpore, imamo i rukav svima. Volim te. Volim vas ljudi, hvala, Radmila legendo i ostale moje legende. Amo samo tapkamo samo ljudi. Amna, pozdrav ljudi, hvala svima, hvala stvarno. BSC, Jesse, brat. Fritz, pozdrav, ljudi, tapkamo, svi, samo tapkamo. Amo mala sada, amo svi ljudi. Bukvalno ljudi, spava. Tapkamo, ljudi. Beba mi je odlično spava, tako da kako je to krzno u kući, ovo je moj prsluk koji imam, ja mislim 10 godina. Krzno kare u kući. Pa majke mi, znaš od kada imam? Malo ako imaš baci 100 coinsa, samo da pokuša speed otvoriti. Ma koji speed, druže, ja s tobom kad igram, ne dobijem s od speeda, brad. Dobro. Evo, dobio majčica nešto. Evo ga, dobili smo majčice. Bonus misiju smo dobila je Miljana Kulić jučer jedno 15.000 razke. Ali izgubila. Tapkamo ljudi svi.
Nema veze, ljudi, samo tapkamo se. A znaš šta je problem? On ima puno ljudi, tražit će nam puno ruža. To malo trebamo biti svjesni. Znači, svi ljudi šer. Evo ga ovaj bre Neba, deci Nebo legendom. DJ Neba! Brat. Eto, majčić ima Čak sam mu samo dobio 4 slike, ljudi. recimo. Bravo. 4, imam, bit će 4. Ja mislim da će biti 4, ma bit će 4, da mu jebemo mater. Ajde, dajte majčici. Op, još jedna ljudi! Evo, nek ide neko od mojih da da majčici jednu ružu. Ne treba, ima, mala rukavicu baci. A vidi ga i ovaj sa rukavicama, jebote, majčica krenuo. Ako majčica baci rukavicu, znači da... Znači da je on sledeći. Mam, svi! Ljudi, molim vas da se uozbiljimo. Sad majčica ima rukavicu. Molim vas. Mala, još. Moramo da stignemo majčicu na puta 2. Uozbiljite se. Ne, Sandra! Još mala! A ovde kao tapkanje samo. Ej, imamo još malo. Nemojte majčica... Pazimo. Tako je Sandra srce. Carmen, bravo. Nema ga bez srce, pija. Kako će ga ubiti ovoga TV-a, brata mog jedinog. Idemo jako. Ajde. Mala, zadnjih 20 sekundi. Ajde. Bravo, legendice, hvala vam. Izvukli smo priču. Majčice, brate, probali su, ali ništa, brate. Znaš, probali su, ali... Ništa, polako. Ne skiraj se. Polako srce. Vi se jurite. Pazite ovde, brate. Bacio mi... Tapkamo se, ljudi! Bravo, ko je ovo bacio, svaka čast? To je čekić srce moje, malo crno. Ja rekao rukavice. Šta znači čekić, beše, majčice? To uvijek zaboravim. Ona da me bubneš u glavu, znači kad gubim, onda da me malo tukneš, znaš, da se probudi. Znači da ne možeš da dobijaš više bodove, ali tako? Nije. To je, čekaj, služi da rukavicu, znaš, da ne lova rukavica kako treba. Aha, dobro. Do jaja, bravo. Dobro, izvukli smo se, brate. Jurio si me tu za malo, brate. Moramo sad da vodimo računa. Tu mi je Peve keks. Što je tebi, Sanja? Što bi Sanja? Šta ti radim ja? Peve i Maja. Petra, Jale, Maja, Ružica. Maja, sve zapratite Maju, ljudi, Sandru. Zapratite mi Frica, ovdje zapratite mi sve ljudi. Nemojte, znači, ruže samo na rukavicu bacati, ljudi. Nemojte samo ruže na rukavicu bacati. Šta, imaš još rukavice? Ne znam, srce, ništa ja ne znam, ja sam igrač ovdje, bo. Što je tebi? Ona misli, znaš, onako Miljana ima jedno 600 ljudi i 700 u live-u, znaš, 1000, pa dođe meni pa je odaren 10.000. Kaže mi jedna riba, kaže ženo... Ja je Stefanina beba, najbolje da je moja. Aj, bogat, nemojte mi s tim glupim komentarima. Sanja, šta ti je, brate, legendom? Kako ti ljuljam dete, brate, koje spava? Šta ti je, brate? Ne blamiraj se ovdje. Piše mi riba, brate, idi ljuljaj dete, brate. Šta ti je, jebote, pa šta tražiš? Idi ljuljaj dete. Pa ti onda ljuljaš tu iza tipkovnice i pišeš comari poruke, izađeš iz live akti, ne odgovara i čao. Ne, nego, brate, ljudi su retardirani, kao da ću ja da ostavim, brate, dete da bude gladno, žedno i upišano, ja ću kao blemati. Rukavica, mala, jepo, mater, će ti rukavica. Ne, bravo, pazite ovdje. Produži vrijeme, ima neko produžetak, Još! Dobro, ne. Dobro je. Mala, gdje ti je rukavica, mala? Komu baci ovo, bog te ne ubi, nisam ni stigla da ispratim. Majo, dobro je. Joj, šta bi, zamalo da me ubije. Pričam ovdje s ovom Sanjom budalom, zamalo da... Ko ti je bacio tu galaksiju tamo što si dobio neku? Sandra. Ljubim joj srce i dušu jedino. Pozdrav za Sandru. Dobit ćeš ti sada, bola. Sandra, sestra, tapkamo svi ljudi. Majčica je tamo dobio neku ovu koja je tela da mi baci tamo na posljednje 3 sekunde. A dobit ćeš ti sada, samo polako, ne sekiraj se, bola, comi, pa šta ti misliš, bola, da sad... Ljudi, ja 17 sam na listi trenutno. Ne, nego se ja, brate, raspravljam ovdje s budalama i ne ispratim i zamalo da me usere. Hvala vam koji ste mi izvukli priču. Nije mi ni mala, nije ispratila, nije mi rukavicu bacila, srce moje drago, šta ti je mala se desilo? A možda ne.